Koliko su do baš? Bogdan Dragović uspeo je da odbrani titulu kralja basketa u igri 1-1. On je u četvrtom u zastupnom učešću u velikom finalu pred prepunim tribinama na Kalemegdanu savladao Sretena Kojića rezultatom 20-11. Kralj basketa, gost jutarnjeg programa. Dobro jutro, dobro došlo. Dobro jutro. Čestitam. Hvala. Eto, kralj basketa, ni manje ni više. Pa, drugi put za redom. Drugi put za redom, ali to je potpuno opravdano kada pročitamo sledeće stvari. 512 igrača je učestvovalo na turniru, a ti si jedini ostao neporažen. Koliko je to utakmica? U mom slučaju bilo je 6, zato što sam ja prošlogodišnji pobednik, išao sam direktno među 64 igrača, tako da je u mom slučaju 6. Kažu, konkurencija ove godine je bila izuzetno jaka, to je jedna stvar, a druga stvar, temperature nikad više. Istina, temperature su bile visoke. Srećom, igralo se predveče od 7 pa nadalje, pa je bilo izdržljivo. Ali opet je bilo oko 35 stepeni, koliko se ja sećam. Jeste, ali bitno je da sunce ne bije to, dodaje dodatne teže uslove. Mnogo igrača, 512 ljudi, bilo je teško, ali izdržao se. Ko je bio najjača konkurencija? Uf. Mislim, sada niko, s obzirom na rezultat i ishod. Biće da sam ja. ali sa kim je bilo najteže? U drugom kolu sam imao maltene izgubljen basket. Gubio sam minut do kraja 6 poena, ali uspeo sam mog prijatelja Bokija Mićića da ga pozdravim. Sada pobedim. Minut do kraja. Da. Dobro. Da li je bilo takmičar iz inostranstva ili su svi bili domaći? Koliko sam ja pročitao, bio je jedan momak iz Grčke, dolazili su momci iz Crne Gore, iz Bosne, iz okruženja, ali većinom iz Srbije. Starosna granica je li postojala? Jeste. Od 16 do 38 godina, mislim, ima naj... Granica nije postojala. Najstariji takmičar ima 38 godina. U finalu na tribinama, tu smo imali prilike malo pre i da vidimo na ovom snimku, na Malom Kalemegdanu, bilo je više od 2.500 ljubitelja košarke. Sad, posebno čast dali su naši reprezentativci. Kako je prosto igrati u takvoj jednoj atmosferi? Sjajno. Oni daju dodatni motiv. Da damo sve od sebe, tako je i bilo. Nadam se samo da im je bilo zanimljivo. Inače, ti igraš košarku, basket, treniraš? Igram košarkašku ligu Srbije, to je prva naša liga u košarkaškom klubu Beovuk. Kada se završi sezona, izlazimo svi na beton i treniramo u kraju na poznatom novobeogradskom terenu Ranč. Igramo basket 3-3 i spremamo se za nove izazove. I sad, koliko se razlikuje basket 1-1 od basketa 3-3 i od klasične košarke? Pa... Cilj u sve tri igre je prebaciti loptu kroz obruč, ali način na koji se do tog cilja dolazi potpuno različit, tako da možemo slobodno kažemo 103 različita sporta. 3-3, 1-1 i košarka 5. Dobro, da li 1-1, s obzirom da si ti individualac u tom momentu na terenu, je teže nego kada se igra sa ekipom? Pa teško je u oba slučaja na svoj način. Fizički je verovatno teže igrati 1-1, ali je uklopiti se i doći do nekog rezultata u 3-3 sa ekipom teško na svoj neki način. U septembru putuješ u Istanbul. Predstavljaš Srbiju na svetskom takmičenju, gde nastupaju igrači iz 16 zemalja. E sad, da li znaš ko su ti igrači i kakav prosto, šta možeš da očekuješ na svetskom takmičenju? Ne znam, ali imam vremena do septembra da se raspitam i da pogledam kako je svako od njih došao do titule u svojoj državi, pa ću se tako i pripremiti za sve. Dakle, radi se analiza. Naravno, scouting, što bi mi rekao. Je li imaš neko ko te sprema? Ne, sve sam. Sve sam radiš? Ne, sve sam što se tiče tog scoutinga, ali što se tiče treninga, imam to. Dobro, trenera. Na kraju sad da te pitamo o reprezentativnoj košarci Srbije. Prijateljska utakmica sa Grčkom. Večeras u 21 se igra u Kombank Areni. Direktan prenos je na programima RTS-a. Da li si gledao utakmicu sa Francuzima? Jes, jednu četvrtinu. Nisam stigao više. Dobro, što očekuješ prosto od kvalifikacijenog turnira za učešće na olimpijskim igrama? To je nešto što je nama mnogo bitno. Ništa, navijam za našu reprezentaciju. Verujem da će se kvalifikovati na olimpijske igre i da će možda tamo ostvariti neki rezultat bolji.
Dobro, i sad, Bogdane, prosto moram da te pitam, kakve su tvoje želje i ambicije? Evo, sad, kada bi neko mogao da te pita, ajde, reci, ispunit će ti se želja. Za koga bi, odnosno gde bi voleo da zaigraš? Uf. Reprezentacija, tim, poseban, zemlja, inostranstvo? Pa nisam, ne razmišljam nikad u tom smeru. Tu sam gde sam, trudim se da dam najbolje od sebe, a gde ću biti u budućnosti, to ćemo vidjeti. Što znači? Ne bih da otkrijem. Aha, ipak imaš planove neke. Dobro, ajde, nećemo sad da pitamo. Bogdane, hvala najlepše što si bio naš gost. Hvala vam što ste me pozvali. Čestitamo još jednom na ovom uspehu i ispratit ćemo te mi u septembru za Istanbul. Dogovor. Hvala još jednom.